Dobroveče, dragi borci, dobroveče, ratni veterani Vršca. Da se pre svega zahvalim vama što ste večeras ovdje koji došli da čujete ono što ću vam saopštiti. Pre svega se zahvalim organizatoru kolegi do mene, mom prijatelju iz Beograda, a također gospodinu Milanu Miloševiću koji vodi ovako udruženje s ovakvim brojem, s ovakvim potencijalom, gde se bori za prava boraca. I ja se nadam da će se izboriti za prava boraca, da borci budu dostojni, poštovani od strane svih, jer borci to zaslužuju. Ono što mogu da vam kažem, da u ovoj situaciji danas smo mnogo u boljem položaju nego što smo bili 2004. godine kada smo krenuli u ovoj pravnoj borbi, jer sam video da borci Nišavskog okruga pre svega su bili diskriminisani, nisu bili uvaženi, njihove presude, njihove tužbe nisu bili uvažene od strane suda i krenuli su po jednu borbu oko isplate ratnih dnevnica, jer jedan mali istorijat u to vreme, 2004. godine, kad su došli borci uštiti rata 1909. godine u moju kancelariju, dovoljne su neke presude. Video sam da sudovi u Vranju, u Prokuplju, u Šumliji i u drugim mestima, da kažem čak i u Beogradu, presuđuju i veliki novac dosuđivali borcima, jer ratne dnevnice nisu bile adekvatno isplaćene, jeste možda neki deo, nije u celini, plaćen je samo 8-časovno vreme, a ne 24 sata kako ste bili angažovani. Postoji odluka, uredba u to vreme generala Ojdanića, Srbije Jugoslavije. Konkretno je precizno rečeno šta se smatra pod ratnim dnevnicama i ta što je bilo navedeno. Veštaci i veštački tim koji se bavio tom tematikom je utvrdio veliku razliku. Mi smo pokrenuli postupak pred sudom u Nišu, no sud u Nišu nije imao sluha niti u to vreme opštinski okružni ni Vrhovni sud. Jednostavno, bez puštenja u raspravljanju odbili su tužbeni zahtev, jer su smatrali da se radi o šteti. Apsolutno nije bilo tačno, nije bilo osnovano. Ako vam neko nešto duguje, ako vam je isplatio, vi na sudu dokažete da vam je isplatio, ako vam je platio deo, ostaje obaveza da plati deo, ne može nikako da bude šteta, već isključivo dug. Ali sud je našao rešenje kako da odbije bez puštenja u raspravljanju i to su ekspresno odbivene tužbeni zahtevi. Borci su posle toga pokušavali razne dogovore, pregovore, sporazume. Negde januara meseca 2008. godine mi imamo taj čuveni sporazum Vlada Republike Srbije na čelu sa Mirkom Cvetkovićem je došlo do nekog sporazuma, dogovora da borcima Topličkog okruga, radi se pre svega o borcima 7 opština Prokuplje, Žitorađe, Doljevac, Lebane, Bojnik, isplati svakom po 200.000 dinara u proseku ili 3.500 dinara po danu. Isplaćeno je negde oko 2 milijarde dinara. Sa tim novcem možda je moglo da se isplati svim borcima u Republici Srbiji, ali mnogo manji iznos, nego da se samo jednima da, a drugima ne da. I napravljena je diskriminacija. To je bilo osnov povoda za sledeće tužbe. Mi smo 2008. godine ponovno pokrenuli postupak, ali tada je mnogo veći broj, negde oko 8.500 boraca tražilo, obratilo se mojoj kancelariji u udruženju u Nišu, da ostvarimo to pravo i da se isplati ratne dnevnice kako je plaćeno i ovim u Šumliji ili kako je plaćeno pred drugim sudovima. No, međutim, ponovno nije bilo razumevanja, jer dug zastareva za 10 godina i mi smo to pred isteka tog roka ostavili dovoljno vremena za dogovore i sporazume, ali od tog posla nije bilo ništa. Ponovno sud bez upuštenog raspravljanja odbija tužbene zahteve, ponovno navodi da se radi o šteti, što apsolutno nije bilo tačno i mi smo morali da se obratimo sudu u Strasburu. A pre toga, poverenica za ravnopravnost, profesorka Nevena iz Niša, koja je u Beogradu vodi tu kancelariju, obavestila je Vladu Republike Srbije da je načinila diskriminaciju u mestu prebivališta. Vi imate slučaj da dva rođena brata, jedan iz Niša, drugi iz Šumlije, koji su bili u istom rovu na Kosovu, jedan je dobio te ratne dnevnice, jednom je isplaćeno tih 200.000, a drugom nije, što apsolutno nije bilo korektno i moj klijent ili njegov brat iz Niša je tražio da se njemu isplati. On nije dobio jer nije imao mesto prebivališta na teritoriju ovih 7 opština. To je bio razlog za diskriminaciju. Znači, ne može na teritoriji Republike Srbije da jedna opština dobije nešto, druga ne dobije. Bez obzira što u Strasburu smo čuli opravdanje od strane predstavnika Ministarstva odbrane
da Vlada Republike Srbije može da odredi, opredeli najsiromašnijim opštinama da da neku novčanu pomoć. Mi smo rekli da, može dati novčanu pomoć, ali ove 7 opština nisu najnerazvijenije u Republici Srbiji. Postoje još druge opštine koje su nerazvijeni, ali da bi nekom dali novčanu pomoć, on mora da ima socijalnu kartu, mora da bude socijalno ugrožen. Znači da nema imovinu, da nema prihode, da žive od socijalne pomoći. I nije tačno 10.000 ljudi imaju taj socijalni status. 10.000 ljudi je bilo i doktori, sudija, advokata i svih onih ljudi koji, dobri domaćina, ljudi koji su bili angažovani za vreme rata, to jest odazvali se na poziv za mobilizaciju te 1909. godine kao vojni rezervisti. I to je bila obaveza svakog od nas koji je bio pozvan. I nije bilo razloga i opravdanog razloga, zakonskog razloga da vi nekome date, a nekome ne date. Vi morate date svima ravno. Umeđu vremenu čuju se razne glasine da je to možda bila neka politička odluka borce i građani ne interesuju da li je neka bila politička odluka, da li je neko nešto uradio pod pritiskom, nije uradio. Država mora da bude jednaka prema svima, država mora da poštuje zakon, građani moraju da poštuju zakon i najbolje kad poštujemo zakon i neće biti problema za nikoga. I mi smo te negde 2009. godine, pred kraj 2008. godine, mi smo podneli predstavku sudu u Strazburu. Smatrali smo da smo diskriminisani, da nije ispravno da neko dobije, a neko ne dobije. Dostavili smo i te presude, dostavili smo i taj sporazum, dostavili smo i to što je predstavnica za ravnopravnost govorila i dostavila su odluku koja je objavljena u Službenom glasniku Republike Srbije, koja je jasna i glasna, da se kaže da je bilo diskriminacija. I vi znate, dragi borci, kakva je bila odluka 2013. godine, Veliko veće je usvojilo našu predstavku i gde je rečeno da u roku od 6 meseci Vlada Republike Srbije mora da zaključi istovetan sporazum sa svim učesnicima rata 1909. godine, to je sa svim ratnim vojnim rezervistima. To je bilo dovoljan razlog da se dođe do nekog dogovora i sporazuma, to je da se isplati i reši to pitanje na način na koji je rešeno 2008. godine u januaru mesecu, kada je Vlada Republike Srbije zaključila taj sporazum sa ovih 7 opština Topličkog okruga i isplatila 2 milijarde dinara, to je po 200.000 dinara svakom učesniku rata 1909. godine. Vlada Republike Srbije izjavila žalbu. Posle žalbe mi smo, moj advokatski tim, nas preko 30 ljudi, gde je bio i gospodin Milan Milošević, bio na toj pred velikim većem, na toj sednici, gde smo branili naš stav, branili ovu odluku tog prvostepenog veća, ali korisitetu ove odluke prvostepenog veća da je bilo 6 sudija, među kojima je sudija iz Srbije, je svaka članica Evropske unije i svaki onaj koji je potpisao sporazum su potpisali i države koje nisu članice Evropske unije, sud u Strazburu, koji obavezuje države i vlade, je naš predsednik iz Republike Srbije bio sudija koji je glasao za nas i rekao je da borci iz ostalih gradova, borci pokretni iz vrsta su diskriminisani odnosno na borce Topličkog okruga. I dobili smo tu prvostepenu presudu. Jedan glas je bio samo protiv, to je bio sud iz Mađarske. Po ovoj žalbi mi smo otišli, branili naš stav, ja sam sa preko 30 ljudi bio u Strazburu, dostojno predvodio ovaj pravni tim, jer ovo je predmet moje karijere, uložio sam preko 12 godina intenzivnog rada da ostvarite pravo koje vam pripada, ali moji klijenti, to je ljudi koji zastupa, moraju da veruju u svoje pravo, da i ja to pravo ostvarim. Vrlo je teško ako advokat se bori za klijenta, a klijent ne veruje u svoje pravo. Mi moramo neke stvari da znamo i da zaznamo, ne moraju klijenti da poznaju pravo, ali moraju da imaju osjećaj za pravo. Ovde jeste došlo do kršenja ljudskih prava, znači pravo na jednako davanje jednake obaveze. Dragi moji prijatelji, vaš Ustav Republike Srbije štiti i kaže svi građani Republike Srbije, član 21, su jednaki pred sudom i zakonom, imaju jednaka i identična prava. I ne sme biti diskriminacija po bilo kom osnovu, verskom, političkom, socijalnom, čak i po mestu prebivališta. To je isto. Ustav, član 1 Konvencije o zaštiti ljudskih prava u Strazburu zabranjuje diskriminaciju svih građana Evrope ili svih država koje su van Evropske unije, koje su potpisali ovog sporazuma, da ne sme biti diskriminacije po bilo kom osnovu, pa čak i po mestu prebivališta.
I takođe novi zakon o diskriminaciji koji je negde 2009. godine koji zabranjuje bilo kakvu diskriminaciju u bilo kom osnovu. To su dovoljno razlozi pravni da ovu borbu koju vodimo je ispravna, pravedna i ova borba pravna mora biti dobijena. Ova borba pravna će biti dobivena i posle odluke Velikog veća, gde su sudije glasile tako da su došli do zaključka da se prvo pokuša pred domaćim sudom, jer među vremenu, pre nego što mi podneli tu predstavku, donete zakon o diskriminaciji, nismo mogli da se pozivamo na nju. Mi imamo sada zakon o diskriminaciji da domaći sudovi postupaju po zakonu o diskriminaciji, a potom ako ne bude usvojena odluka ili bude suprotno do one prvostepene, da će sud u Strazburu raspravljati, odlučivati ponovo i doneti adekvatnu odluku. Odluka drugostepenog suda je takva bila da je ukinuta prvostepena presuda i da je u obrazloženju je navedeno da možemo da se obratimo pred domaćim sudovima i da to svoje pravo, ako smatramo da smo diskriminisani, ostvarimo. Vi znate u medijima šta se tu dešavalo posle tih 2003. godine kad je ta odluka saopštena, da svi mogući mediji su rekli da su borci izgubili to pravo, da nemaju pravo i svi su očekivali da se to tako završi i da se borcima ne da, veteranima ne da ono što im pripada. Ja sam verovao pre svega u vašu iskrenu borbu, jer onaj ko se odazvao na pozivu države, to je častan poziv, jer se radi o častim i poštenim ljudima i koji zahtevaju posebnu pažnju pre svega od ljudi koji se bave možda naukom, koji se bave pravima, koji se bave medicinom, jer je potrebno pomoći u ovakvoj situaciji. Ja sam mojim advokatskim timom ovo radim 12 godina, nijedan dinar od nikog nisam uzeo, niti hoću dok ne okončam ovaj postupak, jer želim da uspemo i da damo prioritet pre svega socijalno ugroženim borcima i da ovo udruženje, jer moje udruženje Srpskih ratnih veterana iz Vršca, da prvi ljudi koji će podneti tužbe su socijalno ugroženi i da to budu 10-15 ljudi, jer oni ne plaćaju sudske takse, a po Božjoj pravdi je dati prednost onom kome je najpotrebnije, a najpotrebnije je socijalno ugroženi veterani. I mi ćemo podneti tužbu pred Višim sudom u Pančevu. Ovde postupa Viši sud, što je razumljivo, jer je potrebno malo više znanja. Radi se o sudijama koji imaju dugo pravničko iskustvo, gde će postupati po našem zahtevu. Naše tužbe su tako napisane da sadrže dokaze svo ovo vreme koje sam vodio spor, pre svega odluku suda u Strazburu, neke činjenice i ono što je najvažnije, da objasnimo i dokažemo na sudu da ste diskriminisani u odnosu na borce potrošača. Ja mislim da to neće biti teško. Posle te takve odluke, ja sam podneo više tužbi u Nišu, pred Višim sudom u Kraljevu, Subotici i Novom Sadu. Namerno sam izabrala 4 grada jer hoću jedinstvenu sudsku praksu. Naši sudovi danas treba da sude jedinstveno, znači ako neko ima pravo u Nišu, ima pravo i u Subotici i u Vršcu, nema razloga da nema pravo to isto u Beogradu i u Rakovici. I mi ćemo tako postupati i takve tužbe podneti. Na moje veliko zadovoljstvo svih nas, Ministarstvo pravde sada i sudovi, viši sudovi u Nišu, Kraljevu, Subotici i Novom Sadu nam presuđuju i utvrđuju pojedinačno da su borci, znači onaj ko podnese tužbu, diskriminisani u odnosu na borac iz Vršca, borac iz Subotice je diskriminisan u odnosu na borce Topličkog okruga. I to je dovoljno da mi imamo takvu tužbu, ovde su više takve tužbi, gde možemo da imamo takvu presudu, gde možemo da se obratimo onda Ministarstvu pravde i da kažemo, evo, mi imamo presudu, smo diskriminisani i želimo u roku od 30 dana da nam isplatite to na način kako je zaključen sporazum sa borcima Topličkog okruga i da se dogovori. Ja se nadam da će sud u Pančevu imati razumevanje i presuditi onako kako su presudili sudovi ova 4 viša suda i to ćemo u najskorijem roku, kada dobijem ova punomoćja, to podneti. Šta je vama potrebno za ovakvu tužbu? Potrebne su, ako govorimo o ljudima koji imaju socijalni status i socijalnu kartu, fotokopija lične karte, fotokopija vojne knjižice sa slikom i sa brojem dana učešća u ratu, da bi to mogli na sudu predstaviti.
Mi ćemo dobiti ove presude, posle ovih presuda obratit ćemo se Ministarstvu pravde. Mi razumemo u kakvoj situaciji nalazi država, sve to razumemo. Ali država mora da razume nas. Mora da obaveze koje ima prema borcima, prema ratnim vojnim veteranima u Vršcu, na jednaki način, sa jednakim pravima i jednakim davanjima, ono što je dato borcima Topličkog okruga, da isplati borce u Vršcu. Mi razumemo tu situaciju i mi i ne želimo da to, ajde da kažem, da tužimo dalje za naknadu štete. Nama je potrebna ova tužba za diskriminaciju, a onda je tužba za nematerijalnu materijalnu štetu. Nematerijalna šteta, to je ona šteta što se zbog duševnog bola se dugo čekali, to od 2008. do 2016. godine, skoro 8 godina. I, znači, to je taj duševni bol i materijalna šteta je onaj iznos koji su dobili borci Topličkog okruga. Stav sudske prakse je da u Nišu dosuđuju se 50.000 dinara za nematerijalnu štetu, u Beogradu između 80 i 200.000. A materijalna šteta, to je onih 200.000 dinara. Koji je ovde problem? Jedan problem da čujem, pored dobra ide i loše. A to je loše da bi podneli ovu tužbu, ljudi koji nemaju socijalnu kartu moraju da plate, se tiče tužbe za diskriminaciju, 1.900 dinara za tužbu i 1.900 dinara za odluku. Ja mislim da većina to može da plati i da je to dovoljno da dokažemo da smo diskriminisani i da je to bilo dovoljno da dođemo do sporazuma i dogovora sa Ministarstvom odbrane. Ali ako ne dođe do dogovora i ne nađemo taj zajednički jezik, ne ostaje nam da tužimo za nematerijalnu i materijalnu štetu. Za tužbu od 50 i 100.000 dinara kada bi mi podali sudu, sudska taksa je 5.000 dinara. Tu dolazi problem. Ili ako bi tražili kompletan iznos od 200.000 dinara, tu je taksa za tužbu 15.000 dinara. I razmišljajući o ekonomičnosti postupka i razmišljajući kako da zaštitimo borce, jer su borci u teškoj materijalnoj situaciji i svi građani, jer borci su većinom ljudi koji nisu baš sreće tog imovinskog stanja, mi smo predložili jedan sporazum i dogovor Vlade Republike Srbije i uputili pismo Ministarstvu odbrane, predsednik države i predsedniku Vlade, sa jednim predlogom. Dali smo 4 modela. Prvi model je kako su rešene stare devizne štednje. Stara devizna štednja je rešena emitovanjem obveznica. A šta to znači? Da u prvoj godini da se isplati od 500 do 1000 evra, a ostatak da se isplati u narednih 3 godine, normalno sa zakonskom kamatom. Te obveznice mogu da se emituju, znači pojačavamo naše tržište, ko se bavi ekonomijom i bankarstvom zna to, šta to znači, mi smo angažovali tim ljudi koji se bavi tim stvarima, i ekonomiste i bankare, da nađemo najpovoljnije rešenje za državu, da ne budemo u situaciji da samo tražimo i da tužimo, da stvaramo troškove, pre svega sudskih taksi, sutra i advokatske troškove koje će sigurno od strana koji izgubi da plati. I mislim da smo dali jedan dobar model. Prvi model je emitovanje obveznica, drugi model je na način na koji je rešeno pitanje vojnih penzionera. Vi znate da vojni penzioneri manje im je plaćaju 9-11%, sve zavisi od položaja i pozicije gde je ko bio. I Vlada Republike Srbije i Ministarstvo odbrane je našlo rešenje da je sa njima zaključilo vanzemsko poravnanje, što i mi tu predlažemo. Ne bi mnogo bi uštedili ako bi došlo do vanzemskog poravnanja. Treća situacija i treći model je na način kako možemo bezgotovinsko doći do kompenzacije. Među vama ima mnogo ljudi koji možda im fali nešto do penzije, pa da to kompenziramo, možda imate obaveze prema porezi, imate neke firme, imate svoju zemlju, dođe do kompenzacije, to je bezgotovinsko plaćanje. I četvrti model je mešoviti, od svega pomalo, pa da vidimo sa svakim pojedinačno da nađemo zajedničko rešenje. Ja mislim da je to jedino moguće rešenje kako bi rešili, ako bi Ministarstvo odbrane htelo i imalo razumevanje da sa svim učesnicima rata 1910. godine, veliki broj ljudi, zaključi sporazum i dogovori se, što je cilj ovog udruženja i veliko zadovoljstvo je bilo gospodina Mila Miloševića, ovog ljudi koji vode i gospodina koji vodi iz Vršca, da ne moramo to da sve to tražimo pred sudom, da podnosimo tužbe i odlazimo na saslušanja
vodimo te postupke, plaćamo veštačenje i tako dalje, jer taj postupak zahteva sud i zahteva vreme. I mislim da je to konkretno neko rešenje koje smo ponudili, sigurno postoji još druga rešenja, na desetinu rešenja, ali mi smo došli do ova 4 najjednostavnija, koja su već dala rezultate i mislim da možemo da rešimo taj problem. Znači, mi želimo sporazum i dogovorom sa Ministarstvom odbrane, mi ne želimo nikakve tužbe, nikakve troškove, mi ne želimo nikakvu neku pobedu, ali mi želimo pravo i pravdu. I bez obzira bilo ko nekome ne dozvoljava pravo na sud i na pravdu, mislim da greši. I mi za sada imamo ove presude, rekao sam da sada imamo sasvim drugu situaciju, da više nemamo, kao što smo 2008. imali, da domaće pravosuđe nam odbija bez upuštanja u raspravljanju, bez dokazivanja, jer mi želimo na sudu da dokažemo naše pravo koje nam pripada. I mi sada imamo sasvim korektan odnos i ponovo ponavljam da sam ja sa te strane apsolutno zadovoljan, ali želim da ubrzam i da rešimo ovo pitanje, da dođe do jednog sporazuma i dogovora koji sam predložio. Normalno, predsednici udruženja će da pregovaraće sa predstavnicima ministarstva, naći će najbolje rešenje, a moj advokatski tim i ja da to pravno formulišemo jednim dobrim pravnim zaključkom to rešimo. Sigurno da ratne dnevnice nije samo, to je trenutno problem koji možemo da rešimo, sigurno da je veći problem i više treba posvetiti pažnju na rešavanju to što čini ovo udruženje srpskih ratnih veterana, da se pitanje zakona reši na adekvatan način, na zadovoljavajući način. Ja mislim da u tom dosta se odmaklo i ja sam spreman i tu da srpski ratni veterani ima onoliko koliko i moje pravničko znanje dozvoljava pomognem da to pitanje rešimo na adekvatan način. Ovo je ukratko ono gde sam došao da vas obavestim i da vam kažem da imamo dobre vesti i da možemo da u Vršcu se vidimo za jedno, da kažem, od 3 do 6 meseci sa presudama iz Višeg suda iz Pančeva, gde ćemo doneti presude koje će obavezivati Vladu Republike Srbije i gde će se reći da je došlo do diskriminacije Ministarstva odbrane i da imamo mnogo više šansi da smo, da kažem ovako, jednostavno da smo utakmicu prvo poluvreme dobili i još drugo poluvreme nam treba da to finiširamo i da li ćemo kroz presuda ili ćemo kroz neki sporazum, neki zaključak da okončamo ovaj postupak koji traje od 2004. godine. To mnogo traje, to 12 godina traje, verujte, pravo i pravda je dostižna, ali je potrebno vreme. Ja mislim da samo zajedno i ako verujemo u vaše pravo i pravdu, ako vi verujete, olakšat ćete meni mnogo posao da to okončam i dokažem na sudu, a ja sam tu da vam pomognem i da radim na ovaj način kako sam do sada radio. To se ne plaća ništa i nadam se da ću biti uspešan, jer je ovo spor moje karijere, a sigurno je da najveći spor možda u Republici Srbiji koji se sada trenutno vodi i koji je ikad vođen, gde će srpski ratni veterani, društvenci rata 1900. godine, znači svi naši borci biti zadovoljni i rešiti ovaj pravni spor na obostrano zadovoljstvo i države i nas boraca, a kako to, gde ćemo mi uvažavati svoju državu, a država svima uvažavati borce kao građane koji su, da kažem, sa posebnim pijetetom se odnositi prema borcima i mi moramo to preneti naše generacije mlađe, da poštuju nas kako bi, da mi poštujemo naše borce, da bi neko sutra poštovao sledeću generaciju. Ja vam se u to ime zahvaljujem i hvala što ste došli. Bilo koje pitanje koje imate, spreman sam. Možemo pitanje? Znači, mi smo 99. koji smo bili ovde na kanalu, mislim, bilo je 1320
ovaj sneg je stranaca francuskih, znači mogu smo od njih pustimo, pošto oni kod ove granice